Lider ovog kamernog sastava je Mitrovčanka Sandra Katić, koja je bila inicijator ideje da se ovaj koncert održi u njenom rodnom gradu. Veliko mi je zadovoljstvo što će se taj koncert i realizovati upravo sada. Inače, članice ansambla pored mene su isto Marija Vasić, Ksenija Mijatović-Korum i Dino Šuklar. Ovaj ansambl nastupa širom sveta, nastao je kao ideja o jednoj lepoj saradnji između četiri koleginice i prijateljice. Već dugo vremena čekamo da se dogovorimo sa kvartetom Univerzo. Oni su veoma zauzeti, pevaju, sviraju po celoj Srbiji, imaju jako mnogo ponuda, poziva i ovom prilikom bih htio da se zahvalim gospođi Sandri Katić, koja je, da kažem, lider orkestra, koja je inače naša sugrađanka, izdvojila je vreme i trud da dođe u svoj rodni grad i da prezentuje jedan vrhunski koncert da nam prirede. Članice ovog ansambla sa ovim koncertom želele su da publici približe lepotu zvuka flaute i da ih upoznaju sa ne tako često zastupljenim instrumentima, kao što je pikolo flauta.